Ovo je baš kao kod moje kuće. Kafa, jutarnja, krevet, uživanje. Ovo čudo što vidite na glavi, kasnije ću vam reći zašto je tu, ima i to svoju svrhu. Ali, šta bih voljela prvo da vam pokažem? To je, joj, pa ja sam ovdje sama u krevetu. Ima li neki muškarac dobrovoljac da mi se pridruži? Ima, dobro, dobro. Mislim, zaista nema smisla da se budim sama. E, ovako ćemo, sklonit ćemo jastuk. Pretpostavljam da je i vama muškarcima, baš kao i nama ženama, teško kada nameštamo posteljinu, menjamo, pa onda onako tresemo, pa se izvuče, pa se umorimo i niko ne voli da preslači posteljinu. Evo nam lakog, jednostavnog savjeta kako ćemo to da uradimo. Je li bilo lepo ovdje spavanje? Udobno? Možemo sad da nameštamo? Za početak, posteljinu, nakon što operete, složite u ormar naopaku. Dakle, naopačke onako izvučenu. I tako isto sada stavite na krevet. Dakle, obrnuto. Potom jorgan gore i krenemo, evo, od početka da motamo. Da rolamo zajedno jorgan i posteljinu. Stignemo do kraja. Okrenemo još malo tu. I pogledajte sada, razdvojimo ovdje kraj ove posteljine. Je li tako? Nalake. I samo na drugu stranu. Kad smo okrenuli, počnemo da odmotavamo. I... pogledajte šta ćemo dobiti. Posteljina navučena. Bravo. Hvala.